Ovu pesmu bih posvetio jednoj osobi koja je ovu godinu učinila najtežom, ali i najlepšom do sada. Sebi. Volim te budalo mala. Hvala što si verovao u mene. Kad bi samo znala, nije ovo igraša. Volim te budalo mala. Što si sastančio. Volim te budalo mala. Na sebi radio. Imao snage. Bio tu za drage. Nije ovo igraša. Ako je neko zaslužio poklon, ti si. Samo u decembru iskoristi do 30.000 dinara popusta na sve telefone uz Neo tarife. Sreća Linova! A1, od tebe počinje.